Da, evo novine šuškaju, listamo štampu sa šeficom dopisništva večernjih novosti Jovankom. Simić, dobro jutro. Dobro jutro. Jovanko, i dobro nam došli. Kao što sam rekao sada kada se završavala vremenska prognoza i gde smo svi negde očekujemo veoma dobro zdravlje naše nacije, svakako se nadovezuje naslov na u večernjim novostima vaših novina, kaže na četvrtoj i petoj strani, obavezne maske gase požar korone. Eto, možda to je jedan od uslova da zdravlje nacije bude dobro, tako što ćemo se pridržavati svih propisanih mera. Pa naravno, to je zapravo tema koja je opet ponovo u našem fokusu i gotovo se može reći centralna tema poslednjih dana, s obzirom da iz dana u dan broj novozaraženih raste u celoj državi, evo čak i u Vojvodini, se beleži taj rast. Nije on alarmantan, kao što je rekao juče, ocenio predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović, ali ipak treba biti oprezan. Da, baš je tako rekao da situacija ipak nije bezazlena. Nije bezazlena, tako da od danas će zapravo, pošto je infektivno odeljenje već puno, od danas će odeljenje ortopedije biti pretvoreno u COVID bolnicu, pa ćemo videti šta će biti dalje. U cijeloj državi, kao što vidimo, u četiri opštine je proglašeno vanredno stanje. Premijerka je danas tamo da se vidi šta se dešava i kako se može suzbiti sve to. Utisak je zapravo da smo se malo previše opustili. Dobro je da prođemo gradom našim i da vidimo da je zapravo malo ljudi sa maskama. Nekako smo svi poverovali da kad sa visokim letnim temperaturama da će ustuknuti korona. Tome su se iskreno govoreći, odnosno uz neke ograde zimus još iz proleća nadali epidemiolozi, pokazalo se da to ipak nije tačno. Dakle, moramo opet ozbiljno da shvatimo koronu. Dakle, moramo da se pridržavamo. Evo jedna novosadske teme u današnjem dnevniku, pa hajde nju da prokomentarišemo. Rok za konstituisanje Novosadske skupštine je 7. jul. Konstitutivna sednica Novosadske skupštine u novom sazivu biće sazvana najkasnije 15 dana od objavljivanja rezultata izbora, dakle 7. jula. Predsednik Skupštine grada Novog Sada u prethodnom mandatu, Zdravko Jelušić, to bi trebalo da učini u skladu sa statutom, a ukoliko to ne učini, pravo da se zove prvu sednicu novog saziva ima najstariji odbornik koji je osvojio mandat na proteklim izborima. Evo da se podsetimo izbornih rezultata. Kako je GIK utvrdio, pri izlaznosti od 42,86%, 78 mesta u Novosadskom parlamentu, 52 pripalo je listi Aleksandar Vučić za našu decu, lista Ivica Dačić i SPS sa Jedinstvenom Srbijom imaće 10 odbornika, a po 3 odbornička mesta osvojile su Srpska radikalna stranka, Vojvođanski front, Metla i Aleksandar Šapić, pobjeda za Novi Sad. Jesu li ovi rezultati bili očekivani? Pratili ste izbore? Može se reći da su bili očekivani. S obzirom na to da je zaista u prethodnom mandatu aktuelna vlast na čelu sa gradonačelnikom Vučevićem jako mnogo posvetila pažnje i infrastrukturi i uopšte izgradnji drugih nekih značajnih, da kažem, objekata, podsticanju razvoja u gradu, može se reći da su bili očekivani. Ovde će biti zanimljivo zapravo, da, ovo što ste vi pročitali, to je nešto što je predviđeno aktuelnim, da tako kažem, postizbornim zakonom, da ga tako nazovem. Biće zanimljivo videti zapravo ko će biti gradonačelnik budući, da li će to ostati Miloš Vučević, što je opšte mišljenje bi trebalo da se desi s obzirom na dosadašnji rad, ili će on, kao što se spekuliše, kao posle svakih izbora možda otići na mesto, ne znam, premijera ili nekog ministra, i bit će naravno interesantno nama, Novosađanima, da vidimo ko je taj naslednik koji bi trebalo da nastavi istim takvim žestokim tempom i da nastavi da razvije ovaj grad. To je ono što je interesantno. Neće biti ni malo lako. Naravno, ako se taj neki naslednik pojavi, uopšte mu neće biti lako jer je lestvica jako visoko podignuta. A s druge strane, mislim da neće naprosto biti. Rezultati govore problema u vezi sa
formiranjem vlasti, konstituisanjem, tako da interesantno će to sve. Da, svi iščekujemo to i da vidimo šta će konačno sve značiti to što smo izabrali. E sad, da li će biti problema na prijemnim ispitima novih budućih brucaša, to ćemo vidjeti u narednim danima. Na vašoj šestoj strani, kaže, počeli prijemni ispiti na fakultetima, budući brucaši polagali po grupama na distanciji sa maskama, po šest psihologa u trci za jedan indeks, veliko interesovanje za fond, za medicinu i tako dalje. Za ostale fakultete malo manja interesovanja. Mogli bi se razviti zanimljive teorije u vezi sa ovim podatkom koji ste naveli, šest psihologa u trci za jedan indeks. Mislim da oni neće biti bez posla u narednom, u narednom periodu. Da. Tako da uvijek je ta trka interesantna za te indekse. Sad je vreme, vreme brucoša, vreme polaganja. Jeste ono što vidimo na fotografiji koje je u ovom tekstu, jeste da svi imaju maske i da su... Disciplinovani. Da, jeste disciplinovani su i na propisnoj udaljenosti. I nadamo se da ih to nešto nije... To je već dobar znak. To jeste, to je dobar znak. Sad nadamo se možda i to je dodatni neki pritisak ako pogledamo studente koji se prvi put nalaze u toj situaciji, pored pritiska upisivanja željenog fakulteta, prijemnog ispita koji nije ni malo lak, u zavisnosti od fakulteta, ali... Da vam kažem, ja mislim da to tako funkcioniše, što su zapravo fakulteti to istakli da je maska obavezna i onda tu nema priče, je li tako? I dobro je da su se oni tako pojavili, dok recimo imamo primere u javnom ovom gradskom prevozu, i to je vrlo često u poslednje vreme, da kad vozač autobusa ne dozvoli putniku da uđe unutra bez maske, počne rasprava. A juče je bila situacija u Beogradu, faktički do nekog fizičkog obračuna. Da, što znači da naši budući akademici ipak su savesni i svesni. Pa dobro to, da, budući akademički građani. Tako je, tako je. Malo pre smo pričali o rezultatima gradonačelnika Miloša Vučevića. Evo sad možemo do Zrenjanina. Jedna zanimljiva tema dolazi iz tog banatskog grada i gradonačelnik Zrenjanina Čedomir Janjić ocenio da ovo što ću sada pročitam, da pokazuje u kom pravcu ide taj grad. Naime, prodata je parcela za rekordnih 50 miliona dinara. Prodata je građevinska parcela površine 1642 kvadratna metra. Kupac je zrenjaninska kompanija Keramika Jovanovića. U pitanju je parcela na uglu ulica Pančevačke i Marka Oreškovića, koja je namenjena za više porodično stanovanje. I tim povodom je gradonačelnik Zrenjanina Čedomir Janjić to i rekao. Kaže, postigli smo istorijski rekord kada je reč o prodaji građevinskog zemljišta. U našem gradu očigledno je da mnogo preduzetnika vidi stambenu izgradnju kao dobar poslovni potez, jer je u Zrenjaninu zainteresovan za izgradnju stanova velika i to pokazuje da Zrenjaninci žele da ostanu u svom gradu i dokaz je oporavak privrede našeg grada. Da li dođe konačno do decentralizacije, da ne teže svi da dođu u Novi Sad, nego prosto da ostanu tamo gde su se školovali. To je poruka tog događaja i to jeste velika vest, značajna vest za Zrenjanin, uopšte za Banat. Tako da... Zrenjanin je bio ozbiljni industrijski centar u Staroj Jugoslaviji. Nekad je bio. Do privatizacije je bio. Sada teži ka tome. Da. Lepa priča iz segmenta Vojvodine koja je na vašoj 20. strani. Tako je. Veliki naslov, kaže, drugari osigurali krov. Nažalost, gubitak najmilijih. Tačnije, na sreću sada nije ostavio bez pomoći dvojicu mladića iz Ruskog Krstura. Pa to znači da je dobročinstvo i plemenitost zapravo uvek spasavalo svet, pa je to tako i sada, bez obzira na to koliko su vremena teška ili nisu. Reč je o priči o dva mladića iz Ruskog Krstura. Jedan ima, Aleksandar ima 27 godina, Ivan 35 i oni su ostali bez roditelja. Ovaj jedan je pao s bicikla pa je postao invalid i tako već kako to život ume da priredi ta neprijatna iznenađenja. Međutim, zahvaljujući, a to je dobra strana društvenih mreža, to su naši ljudi, njihovi zemljaci, znači ljudi iz Vojvodine i iz tog kraja, su čuli za tu priču u Kanadi.
i oni su njima pomogli, tako da će oni dobiti krov nad glavom i to je nešto lepo što će se njima desiti i ja verujem da će im to udahnuti neki optimizam za nastavni život. Apsolutno, evo kao što ste i ovdje istakli, od dosad su bili i bez kupatilača. Tako je, tako je. Da, što je u današnje vreme zaista onako kada se pomisli na to. Poslovi su besplatno obavili i zidari, i električari, i keramičari, i limari, i svi su se negdje okupili. Jako mnogo plemenitih ljudi se tu udružilo i to će eto rezultirati. Jeste lišite utisak da smo neka humana nacija, kada god je tako neka situacija da se uvek ljudi odazovu? Prosto je samo potrebno animirati, možda je ružno reći povlačiti za rukava, ali negde ljudi kao i da očekuju da se skrene pažnje, ovdje treba pomoći i mislim da to vrlo rado radi. Pa jesmo, mi generalno jesmo takav narod. To se videlo i u tim ratovima bivšim. Evo, koliko imate primjera recimo iz Prvog svjetskog rata koje i danas čitamo, pošto to kod nas ta istina o nama samima nekako svakih 100 godina izbije na površinu. Mi smo prosto takva nacija, zaboravna poprilično. Čitamo te priče kako su, ne znam, naši spasavali protivničke vojnike i tako. A ovo je život i ta plemenitost, prosto bez obzira na napredak i tehnologija i na jedan surov način života u 21. veku, ta plemenitost nije iščilila iz ljudi. Evo i to je jedan primjer. Mi stalno čitamo i slušamo o toj plemenitosti, o toj želji da se učini nešto dobro. A to nije samo, to je zapravo obostrana blagodet i onome kome se čini dobro i onome ko čini dobro ne očekujući ništa za uzvrat. Absolutno. I mislim da se svaki čovjek... Što je suština, da ne tražimo ništa za uzvrat. Tako je, da se svaki čovjek pročisti naprosto kroz tu dobrotu bez primesa nekog interesa sad koju ću ja koristiti imati od ovog. Sad učinim nešto dobro, pa to onda zovem novinare, pa onda to osvane u svim novinama da se vidi kako sam ja plemenit. To je besmislica, to nije pravo dobročinstvo. Ovo je došlo u javnost, zahvaljujući upornosti naše kolege Zorana Rajića, inače ti mladi ljudi ili ti ljudi koji su pomagali i pomažu, nisu se obratili medijima. Nisu željeli takvu vrstu reklame, jer to nije bio cilj. To je ono što daje nadu da ovaj svet će opstati bez obzira na sve kroz što prolazi. Apsolutno, da, i to je negde pravo zadovoljstvo, ono u dubini sebe što se osjeća. Da, evo ja sam, da se osvrnemo i na naslov koji se tiče svih onih koji će možda da putuju ili koji još uvek razmišljaju da idu na juga, tu u Grčku, kažu nova pravila, da je entuzijasti, da, nova pravila za ulazak turista u Grčku od 1. jula. Grčka vlada objavila obavezne protokole za one koji prelaze kopnene granice. Navedeno da sve osobe koje ulaze u Grčku moraju da prilože popunjeni obrazac za lociranje putnika, sledi pasoška carinska kontrola i proverava se jedinstveni QR kod svakog pojedinačnog putnika. On može da se pokaže na mobilnom telefonu ili da se priloži oštampan. To piše današnja Politika i objašnjava eto na koji način ćemo putovati u Grčku. Naravno, kao i obično kod nas, ako ćemo putovati, ko će putovati, vidjet ćemo. Za one hrabre, da. Tipično za nas je da su se odmah pojavili i naslovi i komentari kako eto sad Grci nas maltretiraju na granici. To uopšte nije tačno. Grčka, dakle, ima svoja pravila i ona štiti svoje građane. I naravno da svako ko ulazi u tu zemlju treba da ispoštuje ta pravila. Druga je priča da li to nama koji, recimo, evo mi ćemo koristiti letnji godišnji odmor 10 radnih dana, da li se to nama isplati rizikovati da negde budemo u karantinu 14 dana ili da nešto neštima sa tim. To je već stvar svakog pojedinačno. Da, individualne odluke. Tako i ja lično sam za to da se zaista okrenemo našem turizmu ove godine. Kao što vidimo, korona je zaista neuhvatljiva za medicinare. Neko je ovih dana vrlo duhovito primetio, i to je tačno, da na ovom prostoru bivše Jugoslavije sad odjednom postoji 20 miliona epidemiologa. To su isti oni koji su umeđu vremenu zamrzli svoju funkciju selektora fudbalskog, jel tako? Mi se uvek u sve razumemo. Istoričari, tako, i istoričari, a to je već posebna priča, revizija istorije. To ćemo ostaviti za nešto drugo. Dakle, te epidemiologe naše mi treba da slušamo. Oni naravno tapkaju još
u mestu, naprosto zato što su nam toliko puta ali su to ponovili proteklih meseci da nije dovoljno par meseci, nego treba godina i dve da bi se upratio razvoj i ponašanje nekog virusa. Pritom znamo da za mnoge te bolesti koje su iznenada izbile prethodnih decenija i tako, nikad nije izmišljena vakcina. Vidimo da Kinezi na vojnicima testiraju vakcine. Šta će sa tim biti? Vidjet će se sve neizvesno, niko ništa ne može ovom trenutku. Da, vreme će pokazati. Dakle, treba biti oprezan. Ali mi se pridržavamo maksimalno koliko možemo da zaštitimo sebe. I nadamo se da ćemo imati tih 10 dana, možda i više godišnjeg odmora da ne bude bolovanje i da se godišnje zaista i uživa. Jeste, želimo vam dobro zdravlje i vama i vašim kolegama. Vama također, ako mogu samo da kažem, izvinjam se vrlo kratko, mi Novosti imaju ekskluzivno izdanje monografije o litijama u Crnoj Gori. To je tema koja nas prati mesecima. Znamo da je sporan jedan zakon koji je uperen tamo protiv Srpske pravoslavne crkve, imovine viševekovne i tako. I to je ono, znači, od samog početka litija, pa evo i sada, one će trajati. Vidjet ćemo kako će se završiti. Ali mislim da to ljude u Vojvodini interesuje. Imamo puno naših, da kažem, sugrađana i uopšte ljudi u Vojvodini koji vode poreklo iz Crne Gore, a i oni koji ne vode veoma su za poreklo odatle veoma su. Da kažem, onda ekskluzivno izdanje kompanije Novosti, monografija o litijama uz veće novosti. Hvala puno na gostovanje.